Omiljena pijaca Novobeograđana, pijaca u bloku 44 rekonstruisana je 2011. godine. Ona je dobila potpuno novi izgled sa pilonskom nadstrešnicom nad pijačnim platom površine 3200 metara kvadratna. Novi objekat sa 10 lokala i 408 novih tezgi. Celokupan prostor ispod nadstrešnice je klimatizovan ugradnjom sistema za orošavanje i pod stalnim je video nadzorom. U donjem delu pijace prema ulici Jurija Gagarina formiran je pijačni trg od preko 3500 metara kvadratnih sa kompletnim mobilijarom i zelenilom koji ovoj pijaci daje novu dimenziju komfora, a na kojem se svakog vikenda održava pijaca organske hrane. Građani imaju mogućnost kupovine mesa i mlečnih proizvoda u savremenoj mlečnoj hali. Pijacu najčešće snabdevaju poljoprivredni proizvođači iz Višnjice, Dobanovaca, okoline Smedereva, Paraćina i iz Leskovačkog kraja. Pijaca je poznata po izuzetno dobroj ponudi kvalitetnih jabuka iz Smederevskog kraja. Dobro jutro, poštovani gledaoci. Vi pratite još jednu epizodu emisije Ceger, a ja sam danas došla da posetim pijacu u 44. bloku. Kao što vidite, pijaca je puna i sad ćemo da vidimo šta sve ima lepo u ponudi. Lepo, zdravo, ali pre svega sveže. Evo, napokon su se otvorile pijace i koje su u zatvorenom i mi smo došli na našu omiljenu tezgu koja stvarno nema šta nema. To su već gledaoci dobro naučili. Dobar dan, moje dobar poštovanje. Dan. Odakle nam dolazite i šta se imamo da ponudimo ljudima? Dolazimo iz Velikog sela, gazdinstvo Škodrić. Šta se imamo? Pa imamo sve aktualno ono što je trenutno, čemu je sezona. Znači, to je zeljasto, tipa blitva, brokoli, karpijop, spanać. Šargarepa je počela mlada, tikvica, krenuo je krastavac. Ono što je vaš brend, to je povrće. Povrće vašeg kraja. Imamo i mušteriju. Mi mnogo volimo da vidimo kada dođe neka mušterija i kada kupuje. I ono što je brend vašeg kraja, to je povrtarstvo i svi se u vašem kraju bave povrćem. U suštini imamo prelep spanać. To je nešto po čemu ste poznati ovde na pijaci. Jeste. Mislim da spanać imam 300 dana od 365. godini, tako da izuzetno domaće seme, jako je ukusan, zdravije. Onih 60 dana šta se radi sa spanaćem? 60 dana? Kada nije tu. Kada nije sezona, to su u principu juli i avgust, znači one podnose visoke temperature, samim tim tad ga i nemamo. I nema. Da. Imamo brokoli, uvek pored brokolija stoji i karpijol, zbog čega je to tako? Pa oni su iz iste porodice kupusnjače, a i slažu se u čorbicama. U čorbice, apsolutno. Tako da, u principu, ko kupi karfiol, kupi brokoli. Nekako idu u kompletu. Ide, ide. Ja pravim brokoli potaž i to je odlično. I imam nešto što je mene oduševilo ovde, a to je šargarepa. Jeste, mlada šargarepa koja nam uglavnom uvek stiže oko Uskrsa. Nekako je za nju to idealan period godine. Znači, oko Uskrsa uvek nam stigne krompir mlade šargarepa. Da li se ljudi oduševljavaju? Da, da. Moju šargarepu, inače, ja mislim da pola Novog Beograda zna po ukusu kako je i kvalitetu, tako da, da. Ali ovako posebno sa sve ovim listom, to izgleda neverovatno za dečicu. Evo, ta je još lepša, ova ne mora ni da se ljušti. Ne mora, apsolutno, za grickanje ne mora. E sad, ako se kuva, morala bi malo da se očisti da ne bi pocrnela. I ono što je mene takođe oduševilo, to su mlade tikvice. Evo, možemo pokazati gledaocima kako izgleda mlada tikvica. I znamo da gradske pijace i svi ljudi koji su pravi poljoprivredni proizvođači nama garantuju da od vaše njive do naše trpeze stigne proizvod za manje od 24 sata. Da li sam u pravu? Apsolutno u pravu. Znači, to je sinoć, brate, negde oko 6, evo koliko je sad. Znači, manje 24 sata i tekako. Moram da kažem gledaocima da mene sve pecka. Pecka, zato što sveže, pa još uvek imaju one bockice na sebi. I kako da prepoznamo svežu tikvicu? Šta da gledamo kada kupujemo? Jako prosto. Tikvica dok je sveža, ona vidite ovde ovako svetla. Čim bi ostojala do posle podne, ona bi ovde potamnila. Znači, što je tamnije, ona je sve... Takođe i bodljice, ovo prvi put vidim kod vas. Da, bodljice, one se osuše bukvalno za 20 sati, otpadnu bodljice. Znači, samo sveža možda ima te bodljice i kažem vam, ovo što je tamnije, to je ona... To je ona svežija i... Da, starija. A što je svetlije, to je ona svežija, ali nekako su posebne. Mi smo navikli da je malo tamnija tikvica. Ovo su te nove, mlade, sveže. Da li joj je cena sada najviša?
Pa nama je prva, nama je sad prva stigla i najviše cena sad kako vreme odmiče. Ali tako ljudi kupuju, evo dok sam ja čekala red, ljudi kupuju. Tikvica treba nam vrlo malo, možemo koristiti i za pohovanje i vrlo je lepa. Da, tikvica, mislim da tikvica može u kuhinje se najviše koristi. Nije samo pohovanje, od pohovanja do potaža, do grilovanja, čak i u slatkim varijantama ima gde ljudi... Prvim obrocima za dete. Apsolutno, apsolutno, apsolutno. I ono što je mene oduševilo ovde na pijaci, to su jagode. Imate čak i jagode pored svog povrća koje ste doneli i na koje smo već navikli. Jagode posebno mirišu, to znamo da je vaša proizvodnja, ali krastavac pored jagoda i mladi krompirići. Ja uvek kažem da su mladi krompirići vesnici proleća na pijaci. Jeste. Mladi krompirići, mislim da nema kojim se ne oduše i kojih jedva ne dočeka. Jednom sam pitala koja je razlika između crvenog i belog mladog krompira. Gospođa mi je rekla da nema razlike. Kada sam ispržila beli krompir, onako osetio mi se kao pire. Stvar ukusa generalno. Beli koriste najviše za pire i mislim da manje ljudi ga vole. Zato smo ga mi izostavili iz proizvodnje, samo rozi. Mnogo je lepši rozi. Jeste. Nekako je mesantiji. Da, upečatljiviji, zato što je to stare su sorte roze, jer beli jako malo ima te stara sorta i ne znam, mi smo ga jednostavno izostavili, jako se teško prodaje. Da li u jesen i u zimu imamo stari krompir kod vas na tezgu? Da, i tekako. Nema sad neka idealna krupnoća, kao što ima na drugim tezgama, ali da, domaći moj krompir, koliki bude. Pa mi znamo da je domaće i već smo dobro naučili kad nas je zadesila ova situacija sa koronom da dobro biramo proizvode i da kupujemo samo isključivo domaće proizvode. I da nije bitno da li je krastavac sitan ili je veći, nego je bitan taj ukus i ta svežina koju nam vi donosite sa vaše njive i znamo da ne prskate proizvode. Tačno, sve je to tačno, ali ja bih volila da ta svest koju smo tokom korone razvili, da nam malo ostane, da trebamo da jedemo domaće. Da trebamo da jedemo domaće, ne da hrlimo čim odmaka nečemu što bih ja rekla tuđe i da mislimo da je sve tuđe slađe, nije baš tako. Mi smo toliko bogati voćim i povrćim da je zaista šteta. Da koristimo uvozno. A ne samo kad nas je pritisla muka, što bih mi rekli u selu, da se onda setimo da nam je to spas. Nego trebamo se čuvamo dok smo zdravi, dok nema muke. Vi ste nas spasili i mi smo znali da mi nikad nećemo ostati gladni, baš upravo zato što imamo vas. Ne samo ovu tezgu, nego na svakoj pijaci imamo prave poljoprivredne proizvođače. Vraćamo se na vesnike proleća, tu su i rotkvice. Ja kažem rotkvica sa zelenom salatom u kompletu i mladi krompirići i ništa nam više za rutak ne treba. Apsolutno, pun pogodak. Kako da prepoznamo da je rotkvica prava, da nije gorka i što kažu ljudi da nije šuplja? Šta da gledamo? Sad da nije ljuta, to nije baš prepoznatljivo na oko, ali mislim da boja može dosta da kaže. Ako je svetlija, ne bi trebalo da bude ljuta. I samo da nije šuplja, prosto da nije mekana i to je to. Da nije mekana, kao i za krastavac. Baš tako. Mada čak i ako je mekana, ona ne gubi na svom kvalitetu, jer ona je jedan od boljih prirodnih diuretika, tako da i tekako je zdrava. Nema veze, možemo i ljutu da jedemo, nego zbog dečice, zbog toga. I imamo kelerabu. Kelerabe je sad nekako malo jeftinija, pala joj je cena, nije skupa kao u zimu. Pa zato što je sama proizvodnja tokom zime skupa. Zato što plastenik. Tačno, plastenik, čak i neko koji ima grejanje, sve to košta, dodatna investicija. A ova sad na polju ima normalnu cenu, gde nije mnogo uloženo, samim tim je i cena pristupačnija. Kako kelerabu da koristimo? Kao salatu. Ona može čak i da se koristi ljudi koji su na dijeti ili imaju neki zdravstveni problem,
umesto krompira. Može da se peče, da se kuva, bukvalno zamena za krompir, a pritom nema skroba. Nema skroba, znači idealno ne možemo da se ugojimo. Tačno. Ona inače spada u vrstu korenastih, znači u vrstu, kao i rotkvica. Bukvalno ima slično svojstvo, samo što ona može se peče kuva, a rotkvica je strogo u svežem stanju. Ali i ona može u svežem obliku da sjede u salat. Imamo kod vas sve za supicu, čak i peršun koji je prelep, uvek svež, uvek nekako, moram reći da je ova tezga uvek pod konac, uvek sređena. Da li je to nešto što vas izdvaja od drugih? Da bude sve pedantno, čisto, sređeno? Pa ja se trudim jer tako meni odgovara. Sad da li izdvaja ili ne, ne znam, ali meni tako odgovara, možda trenutno i ne, zato što je dosta smanjeno s obzirom na situaciju, jel da tek se vraćamo na pijace, na koje ja iskreno mislim da još nije bezbedno. Neko će da mi zamere, ali tako jeste, na koje ja mislim da još uvijek nije bezbedno. Tako da trenutno možda i nema neki veliki izbor, ali to što ima, trudim se da bude. Mi smo navikli i na vaš humus, navikli smo i na vaše slatke i slane specijalitete kojih trenutno nema, ali evo polako se vraćamo na pijacu i polako će toga biti. Ne, neće. Dokle god se situacija potpuno ne smiri i dokle god to ne bude 100% bezbedno kao što je bilo, ako bude, bit će i toga. Znači, ako bude situacija. Ali sve dok postoji i ole, bilo kakve šanse za ne. Nema tih proizvoda, to samo za vašu upotrebu pravite. Apsolutno, samo da nas sve do zime. Pa će zimi, ja se nadam da se sve ovo stiša, da stabilizuje situacija i da... Da opet uživamo u čarima vašeg humusa koji nema emulgatora, nema veštačkih boja i odličan je... Ne postoji ni u tragovima. Ne postoji ni u tragovima. Ni u proizvodima. Imamo prelepu zelenu salatu. Da li zelena salata prolazi već? Prolazi ova proletnja, ali dolazi i letnja, koja je za razliku možda malo tamnija, ali će ubrzo krenuti već od juna. Da li je ona na otvorenom? Ova nije, ova je plastenička, ali da, ta koja kreće od juna, na otvorenom je. Rekla sam prelepa zelena salata, u zelenu salatu rukola koja je isto prepoznatljiva. Ja stvarno ne mogu za svaki proizvod kažem da je to prepoznatljivo ovde na pijaci kod vas i da svi kupuju, ali je stvarno tako, rukola je stvarno domaća i vi pakujete koliko ovde ima grama otprilike? 100 grama. 100 grama, tako se otprilike i kupuje? Da, retko ko kupi manje ili više otprilike po 100 grama. Pokazat ću vam ja kako to izgleda dok u bašti, ali ja to pakujem sad zbog situacije da ne bi mogli ljudi da, sa obzirom da je to salata. Evo vidite, prosto vam da. Da, prelepo. Da. To je neprskani proizvod, to bukvalno može da se... Sigurno, možete slobodno da je konzumirate jer ovo je pravo iz bašti. Evo, direktno ovde u emisiji cijeđa prelepa. Jeste, hvala. Da li su ljudi navikli na ovaj ukus rukole? Znamo da naš narod, čim je malo nešto ili gorko ili kiselo, da nije naviklo i da se tek navikavaju na rukolu, koliko ona zdrava, koliko ima vitamina, minerala. S obzirom da je gorko, pa je kao najzad, ali upućeni su ljudi koliko ona zdrava, upućeni su ljudi da obiluje gvožđem i to, pa ne mogu da kažem kupuje, zaista je kupuju. Kupuju, a mogu pomešati sa nekom drugom salatom i onda se to ni ne osjeti. Tako, ko kupi salatu, kupi i rukolu, skoro obavezno. Ono što je mene takođe oduševilo, ovde se ništa ne baca, ovde se sve koristi zato što su proizvodi stvarno domaći. Ovo je luk srebrnjak, samo je malo veći. Tako je, to je inače taj luk koji je bio mlad, mali, ali vremenom kad poraste, onda se već perca ne jedu, već samo glavica. Tu možemo glavicu kupiti, možemo praviti i ručak, šta god. Prvenstvo za šopsku salatu je najbolje, ali i u ručak jako je lijepo. On je prosto sladi koliko nije ljut, kao što kasnije zna da bude stariji. I ono što je mene oduševilo, pomerit ćemo ovu prelepu rukolu, ono što je mene oduševilo, znamo da je u ovoj situaciji i da su u ovoj situaciji bile popularne online dostave, da ste uvek izlazili u susret našim građanima i vašim stalnim mušterijama, pa i nekim mušterijama koje možda nisu stalne, ali su nekako navikle na vašu robu u ovoj situaciji. Ovde imamo jedan paket, pošto i dalje verovatno radite. Da, da, i dalje nastavljamo. Za starije mušterije. Da, to su pretežno
mogu reći sve moje mušterije koje su stalne bile, ali i one su preporučile neko svoje sestre, neko svoju kumu, tako da nisam skoro nikog odbila. Ako jesam, ja se zaista izvinjavam, znači nije prosto bilo fizičke mogućnosti da se toliko spakuje. Pogotovo što ste pakovali i da sve bude sveže, vi to spakujete uveče za ujutru, čak i ujutru pakujete za taj dan. Tako je, ako je isporuka posle podne, znači pakuje se ujutru da bi se isporučilo odmah posle podne sveže, a ako je ujutru, onda je pakovanje prethodni dan. Oni su verovatno zadovoljni, ne samo sa robom. Roba je ta koja prodaje same sebe, a i vi koji spakujete tako lepo i čisto. Da li su oni zadovoljni sa tim? Da li se vraćaju toj, kako da kažem, prodaji? Da li žele da i dalje nastavite? Da, to su konstantno te jedni isti. Bukvalno pojavi se koji novi, ali to su konstantni. Svake sedmice poručuju bukvalno isti ljudi, da zadovoljni su, čak i većina njih insistira da ostanem, jer neki od njih rade, imaju malu dečicu, ne mogu na pijac. Prosto smo na neki način sprečeni da posećaju pijace i njima to apsolutno odgovara. S tim moram da nagovestim da su cene apsolutno koja je cena na pijaci, tu cenu formiram i svaki nedeljem šaljem ponudu sa novom cenom, jer ne bi bilo zaista fair. Ne mogu sad da kažem, cene prosto osciliraju, nekad na pijaci bude nešto mnogo skuplje, a nekad i padne cena za tih 2-3 dana. Znači. Tako da gledamo neku srednju cenu da prosto oni budu zadovoljni, a da opet ja mogu da se uklopim u tome. Da li vi kao pravi poljoprivredni proizvođač idete ka tome da im ispunite te želje? Da. Čak i nekad ono što nemam u ponudi, ako neko od njih pozove i kaže: Snežana, je li imaš kući tipa, da li je to mast, da li ja, naravno, pogotovo što ja te ljude u najvećem broju poznajem i znam kojima dečicu obavezno izađemo. Naravno, svi smo se ovde srodili na pijaci i ja kad ne znam nešto da napravim, vi meni svi uvek pomažete i nekako sam se ja srodila s vama kao i sa kupcima, kao i sa prodavcima i hvala vam puno na tome. Hvala vama što nam verujete. Lako je nekom pomoći ako vam veruje, znate, tako da... Šta bismo poručili za kraj gledalcima, zbog čega da dolaze na pijacu i zašto treba kupovati domaće? Treba kupovati domaće jer mislim da ono odakle mi potičemo, da to trebamo i da koristimo da jedemo. Tako da ne samo na ovoj pijaci, na svakoj pijaci, da se vratimo starim korenima gde su naši stariji kupovali, jer sigurno se na pijaci ne kupuju kafe i čokolade, a u marketima povrće i voće, već da sve to ima svoje mesto. Ali pijaca ima dušu, to mi uvek kažemo u emisiji i ja sam prezadovoljna kad vidim nekog da dođe na pijacu i da stavi u svoj ceger, da ne traži kesu od vas, da opet to je nekako i naš uspeh, jer ja uvek kažem u emisiji da trebamo da očuvamo naš životni prostor, našu životnu sredinu i našu okolinu. Nadam se da ste uživali i u današnjoj epizodi Cegera, da smo vam približili sve lepe, zdrave, ali pre svega sveže proizvode sa gradskih pijaca. I važno je da kupujemo domaće, zato što su gradske pijace jedine te koje nam garantuju da će proizvod od njihove njive do naše trpeze stići u roku od 24 sata. Sutra vas vodimo na neku drugu pijacu, a vi ostanite u Zagro TV. Prijatno!